Jeste, jupi. Dobrodošli na naš novi deo. Tako je. Idemo dalje, nastavljamo sa radom. I pitate se... I krećemo boravak. Je. Konačno. Jeste. Da vidimo kako će to nama ići. Evo, kao što vidite, počinjemo od dola. To jest, počinje od dola. Ja sjedim. Momentalno ih snimam. A to ti je u jednu ruku i najpometnije. Pa čak mi je moglo ići. Dobro. Nadam se. A to bi moglo biti zeznuto. Gdje je bio televizor? Već će njega više puta. Da. A ovo danas sa ovim klasičnim vajkom mislim da će to biti gotovo za 2-3 sata. Malo će je. Mali ne valjaju ništa. To je. To je trla baba van. To su nije misle ono kako su pričali, rekao ajde, ovo su ljudi napravili neki test, pa to ide lijevo, desno. Makak. Za novu gradnje da. Ma, to je gubljenje ljube vremena. To oni. Da ne kažem šta. To je neko misli ono, to ovako ide što onako. Onda ću morat. Inače, jedan po dva put morat ću. Jesi vidjela i ona strana tamo? Mhm. Sve se vidim. Sve, baš sve, dobro. Kad to moja draga kaže, onda se... Hvala, pretpostavljam da nešto zna. Tako. Sada ja ću malo to uzaviti. Ups. Ma da. Da li da se malo bolje vidi? I da se malo može slikati. Malo slike, tako je. Eto je nas konačno nakon današnjeg dana i nakon što ćete vidjeti video jedan još prije ovog smo jutros bili, jel danas je treći, četvrti. I morali smo nositi na kontrolni pregled urinu kulturu. Onda smo išli obavljati za na početku mjeseca što moram svaki put dati da se zbog ovog što sam na porodiljnom, odnosno na... Znate na što mislim, vi mame koje ste imale djecu, znate na što mislim. Što sva, da bi mi mogli isplaćivati naknadu, morate da bi vam i meni i vama i svima koji su u ovom sad momentalno recimo trudne, da bi mi mogao poslodavac isplaćivati plaću najprije. Onda poslije toga dok radi država i to, odnosno HZZO bolje da budemo i to smo išli u Klovićevu, najprije kod moje doktorice pa u Klovićevu i evo, to je bio ukratko jutrošnji dan. I još kod jedna gospođa nas je poklonila nam je zavijese. Da. Evo i sad smo došli doma, odslušali smo tečaj. Zapravo radionicu o dojenju, online. I evo ga. I Dražan se uvatio posla. Kao što vidite. Stavlja štap na ovaj... Sad ti imao glava odrezana, ali morala sam da... Evo nije sad više. Sad se opet penjem gore.
I ovako. Eto ga. Kao što vidite, više ne radimo sa valjcima ovim koje smo kupili, s kojima smo u kuhnji radili i s kojima smo kuhnju doveli do kraja, kako bi rekli. Evo. Nego sa klasičnim normalnim valjkom radimo, pa ni on baš previše ne kapa, ako se dobro iscijedi. Da. Malo tu i tamo negdje pošprica, ali ne, evo, da vam pokažem. Makar vi koji ste radili s običnim valjcima za ovaj, evo vidite malo, ajde dolje, evo vidite koliko je malo pokapalo. Jer se dobro to odsjeji, ima se dovoljan ovaj broj, dovoljno vlakna upijaju. I kao što vidite, lijepo ide. Ja, znaš što ti znam, možda? Znam. Pritvorena su ti vrata. Mhm. Ma da je šta? Stvarno, Boga moja, ti to vidim. Da vam kažem šta. Jebeš. Da, da. Pa nije, to ni strašno, ja sam... Mislim, a to će biti. To će biti ono. To će biti ono na glava. Boli, što bi se reklo. Ups! A, buba možda. To je to. Sad će nam mi to poći. Ovu stranu. Ti pas da ne padneš. A šta mogu? Život je jedan. Što? Kaj? Da, 35%. Pa, spoj ga na bateriju. Da, budem. Aha, samo gdje... Tu sam ga vidio na krevet. Se čini. Spojim ga tu. I spojim ga na punjač na bateriju, na mobitel. Ovak. I sa... Eto ga. Riješili problem. U vodu, dok se veli. Isuće, koliko bi se skratili posao da smo imali u kuhnji ove valjako normalni. Veći i manji i gotovo. No, ono je pička materina. Mislim, Bog na ime.
Evo sad mi 10 minuta radiš, a već jedan zid skoro pobojao. Skoro, ne kažem baš da si ga uspio cijelo. Nek mi Bog izvine, nek mi Bog oprosti ako sam opsovao materija, ali ono je bilo bačenje novaca. Ja sam mislio kad neko nešto reklamira da je to. Najprije su se kao dobro pokazali. No. Oni su početnici, ne da, ali... To je za mali, nekakav mali prostor da se oboja. Ma to je za ono, za ljenčinu. Krupi, pravi prostor, ovaj, kako se zove. Nova kerefeke što reklamiraju na televiziji, nego kupiti normalni prostor, da ne pitati kako, ako već hoćeš nešto pravo kupiti i dati više novaca. I onda znaš da si dao. Da, ono je bilo. Bačeno novaca i to je to. Sad ništa ne puže, pa ću ja malo tu prozor ovako škrinut. Ja, ali onda ugasi grijalicu. Aha, dobro, da. Jer je grijalica. Zaboravila sam. Neću previše izračiti, jer bilo nam je hladno da se ne prehladimo još mi. To je... Eto, pao je. Pao je bona. Jedan zidu. I to ti je to. Da. No oni jesu metu na minus 5 ako nećeš moći snimati. Jesu. Ovaj zid. Uks. To je to. Tak. Da, tu trebam zavisati. Ne, ovo, tako je neki zvuk. Ja ono da će, šta je sve? Oho! Sudaraš se ti. Sudaram, da. Thank you.
sudaram se, sudaram se, je, je, je. Ne prati me kamera, kamera spava. Pratite si? Kamera. Dobro. Pratite Skuži. Kamera, pa skužili su da umačiš ovoga u bulju. Pa nema veze, znaš kako to ide. Pa znam. Je. Hoću da budem, da budeš profesionalac u snimanju. Da. Okay. Morat ćemo grijalicu zagasiti. Kako je to tako kipuće? Zašto se je na najče upalio? Će trebati maknuti ovaj odmar. Dobro. Prvo trebamo nekako osigurati da se vrata ne otvaraju. I skinuti ovo sve sa gore. Ma samo ga tu na sredinu pogu, znaš. Pa to da nam se ne... Pa neće malo, pa malo ćemo i... Šta je? Pa miš. Miš. Pa kako su mi spucali nokti. Nemam tu svoje piće za mladiće, što bi se rekao. A onda... Ne znam, onda moraš ići. Onda moraš ići. Dobar. Dobrali smo jučer... Jogurt vratit u frižderu. Kaj je bilo? A jogurt smo zabrali u razliku frižderu, ne znam zakaj sam ga stavila oko na stol. Pa je to tako da nas gleda. Delovni kamer majmun se prati. E pa neka me prati. Nisam ja rekao da me neću pratiti, mora me pratiti. Čao, taj kamer majmun me mora pratiti u stopu. Jel' tako? Znači sad sam tu, sad sam tamo. Dobro. Da. I šta misliš, da ćemo pozvati u ime na otvorenje? Tvog novog stana. Nećemo. Ha. Aaaa, šta je ovo lijepo? Auuu. A nju. A ja. A dojme. A gledaj kak sad vrata iskaču iz ove boje bijele. Vrata žuta, a zid bijeli. Malo ću, evo nam za koju sekundu vidim. Nemo ništa, samo se ti makni, ali ovo je, ovo se, molim, krećite me.
Pa ne, pa mislila sam da ti pomogu da ovo, da ti maknem s ormara da ne sušiš ništa. Ma, ovdje, sve ćemo to maknuti, čekaj. Ura, to je lijepo. Imam ja ovaj zid, još moram doći. Snimati, ne moram, samo malo ovaj pomaknem i tu ka, evo ga, i kamera niš ne snima, samo se vidi da se ovaj zid u kutu radi, kut radi. Ajde, zaustavljam. Skidaj se. Skidaj se. Gdje je ova kocka završila, ja nju tražim. Ja. Tak ti je to. Kad neko ljubi. Kaj? Tak ti je to kad, mama moja, kad neko ljubi. Tak je pjesma ide, nisam ja ništa smislila. No. Šta misliš? Je li to dobro i sveđa? Kak je rekla tvoja umica? Uma zvale Marija. Da pokreći, aha. Samo s kojom lovom. S kojom lovom sreću. Neću po naftu, jer moram natankat. Thank you.
Je, je. Mora raditi tako da to lijepo izgleda. Tako je. Tako. Kam ti ideš? Ti malo za ovo zapačim, da ti stalno pada. To treba tako biti. A, treba, ali neće. Evo ga. Oće. Ali neće. Oće. Oće. Evo viš da oće. Joj, to mi je pametno. Kaj? Ne, služim kak što je. Kaj si napravio malo prerijeti? A dobro, evo, sad će. Treba će mi sad, jer će ovo ću ovo. Evo ga. Tu su ti kod štoka nekako crte ostale. Da, to ste samo pobrišao. Ništa kažeš. Brutalno, a? Znači to za dva dana, to je lijepo, danoska babina.
vidiš, vraća se ova vraća posljednije. Sve jasnije to se zvije. Jel se vide promjene? Vide se, no? A polako se vidi, da. Samo je strašno sve. Ti lijepo snimaj i gledaj u kameru. Znači, jak smo to rekli. Snimaš u kameru i gledaš kroz kameru. Želim da lijepo snimaš i da ovaj... Sada sutra možemo i našeg sina snimati. Sad ide pjesma. Ovo karniši skinuto. Spusti rolete. Znači su na ovu stranu. Mobitele, preseli, jel imaš kakav protežni kabel, imaš? Pa tamo iz sobe povuci struju. Jel idem sad na ovu stranu krećiti? Dobro, dobro. I onda ću napraviti pauzu i onda idem probati drnuti taj plafon. Tek onda ću ja to staviti stop. Evo, dragi moji, sad sam ja izma kamere malo, sad ćemo snimati moju uvaženu suprugu i da vidite kako skida zastore. Eto, vidite. Boga, jel možeš? Oho! Dobro. Evo ga. Daj ovaj, probaj spustiti ono pa ću te ja dočekat. Okej? Evo. Daj. Pa s glavu. Je. Daj na onaj kraj stavi, na ovaj kraj nam nju upada, da ne padne s ove jedne. Ne, ja držim. Lupit ćete ove... Ne, super. Šta ima vezi? Pazi. Dobro. A i tako moram... Bing! I tako moram skinuti zavijesu, pusti nekoga, nek padnu. Pa ću samo kopiti da mi samo u... Kad nišu negdje skini zavijesu i kad nišu negdje ostavi
i daj mi metlu da obrišem ovaj... Da skinem sve ove kulutove. Da, skini. Dobro. Lako ja poslije to stavim, samo se sad negdje zavisu ostavi da se ne gazimo po njoj. Oću, čekaj, maknut ću sobu. Ovo sve. Eto, dragi naši, vidite i sami, a mi ćemo proglasiti jednu pauzu. Daj mi metu, daj. Evo sam da ovo maknu, da ne bi se navezla na to. Da ne bi bila... Dobro, dobro, samo te podsjećam. A podsjećaš? Da. Evo ga. Daj se pusti ovaj zastor, da te ne pere u oči taj jaka svjetlost. Ovaj, rolete se spusti. Da te ne pere u oči kad se budeš spuštala. Pa ne, ne pere, zašto bi? Spusti si jer će te oprat koji mene kad sam skoro pao. Nemoj se igrat, ljube. Ti si trudna, stvarno ti govorim. Bez ljutnje. Spusti si još malo kad budeš se spuštala, buta u mantalu. Ajde, ajde, zlato moj. Što je ono, to je što je. Okay. Okay, po mom razumu. Ne. Pa ovo je sve pokrećeno, ljubav. Znam. Dobro, ljudeki, mi ćemo proglasiti jednu pauzicu da se odmorim, da nekaj se prigriznem, popijem kavu i mi dalje nastavimo sa krećenjem. Mi se vidimo za pola sata. Tako je. Evo nas natrag. Tako je. Sad smo na drugom zidu. Jeste. Kao što vidite. Još ovaj jedan put moram preći. Gotovo, ovo tu, ja sam gotov, ovaj ti je gotov. I ovaj ti je... I ovaj ti je gotov. Eto, dragi naši, bit će i otvorenje
Da, sve se to da. I šta kažeš? Super. Uf. Da, da. Eto, vidiš. Je to sve snima? Da. Dobro. Opet neko ima koncert. He he. He he, da. Znaš šta? Kaj? Mogu bi tu pustit malo zraka. Pa nek nam ide. Pa nek nam tu ide zrak. Ukrivo. Nekaj ti je krivo spustila, pa viš kak' je u koso. A šta da joj kažem, šta da joj ja radim? Viš ti mu kažem. Ti lijepo kaže ovom majstru koji dobro popeva dole, da on to dođe popraviti. Će ti to popraviti, znaš kako. Na čas će ti on to riješiti. Da će on. Evo je boja dobra. Da će on je to lijepo. I tako smo mi, dragi naši, bili popušili nekakvu tematiku. Nema njih bez standardnih kitova, možete se vi... Možete vi pjevat borbeno. Bez ljutnje, kako god. No daj. Kako god vi hoćete i nećete. Bez pravih kitova ništa. To je to. Ove male. Pučku riši, to je ništa, to je, žali Bože, šta sam uopće para u to dao. Da, ono. To mi je toliko žao, gledaj ovo kako to lijepo radi. No daj, stvarno ćeš mi se prekrivat. Kaj svijaš? A? Kaj sviraš? A ne znam, ja sviram ili ne, ali... Hajde onda ćemo ovako... Aha, ne. I šta kažeš, ljube moja? Ne mreš? Ne mreš? Jer ovaj kakvog si dobro supruga dobila, a? Tako je. Aldo. Kaj? Ne, pa znaš da smo o tome razgovarali. Pa znam.
tome divanili. Ne znam kaj da ti ja. Kako su nam na Slavoniji rekli? Kaže, prvo mu pogledaj kuću. I onda ćeš znat kakva je osoba. Meni kad su to pričali, ja ti, Bog me, u takvu glupanju nisam vjerovao. Kaže, prvo mu pogledaj kuću. I onda će ti sve biti jasno. Zid fakat pije boju. Kaj mu i to nas radi, pretpostavljam da je na mobitelu. Pazim ja i kameru i sve. Snimate, snimate. Je snimao ovaj rad, tu kaj radi. Aha. Onda dobro. I šta kažeš, uspjeli ovo sklepat, a? Da. Ovo će malo biti jebeno, ali, ali malo se potrudili. Reći ima ovo opet, vratite odmah, ali moram i džure krpat. To ću to kistim nekako probat. Tonac, nema spavanja na radnom mjestu. Sve vidi se. Tonac. Sve se vidi.
Tonac. Nema veze što se vidi, jer ti moraš biti tu, meni, na raspolaganju. E, ovo će Bog me biti brutala da fara. Kako će ovo? Svetom valjak. Svetom valjak, što nekak morati. Da, da. Evo, kao što vidite, farba iznad roleta i oko gdje stoji karniša. Ali da je teško, Bog me je. Ovo je najteži dio posleka. I tako. Da, eto, to je mogla i tvoja teta bujnica, malo po malo, i da vidiš kako bi to lijepo išlo, a ne, ona kaže, ona bi nešto radila, ali para nema, daleko toga. Nemam ni ja para. Jel ti možeš ići polaz te, gor taj selotep? Ne.
I onda ga idem ja vidjeti. Idem ja, ajde. Ti snimaj. Ti snimaj, ajmo. Pozdore, padiš. Daj, nemoj s... Snima se. Snima se, dobro. Kad se drma, volim se drma. Daj, prestani. Zezati. Čekaj malo. Kaj je bilo? Kriva slika. Nije kriva slika, nego... se zapetljala ono što se nije trebalo zapetljati. Evo ga. Tako. Da, da. Eto ga. Riješen problem. No, a ja vidim gdje da je opet čavno. Imam opet čavi, čavi. Eto ga. Kaj je bilo?
Kaj ste gladni, da to nije stona? Da. Kad sam vas poziva na ručak, niste htjeli. Imam jabuka jedna. Nemojte se još obušiti, ja vas lijepo molim. Ja vas lijepo molim, nemojte se obušiti, jer to ne bi bilo pravo. Hoćeš ti da ostavit video snimanje, pa da ono isto vidiš pomaknuti. Tu da je stava. Da, samo. Da ostavit video snimanje, ja idem ovaj zid tamo riješit. Od dalje. Tako. Tako. Ljudi nekad nisu normalni. To da je meni negdje ostavio takav kabel da visi, ja bi mu glavu zavadio. To treba riješiti prije nego što beba stođe. Nek primi za kabel, ode djetu, pričaš. To ja moram ili zvat, ili nikoli ne duši k tome, negdje te tu se dolazi, toga otiče. Ne znam, u toj kući niko nije znao raziti. A stvarno nitko. Nek bude Bog napomenuti, a nitko. Utičnica.
da se, ja mislim da je to bila utičnica za telefon. Daj molim te nekako probaj skinu, te tu paučinu, važno trećem po toj sami paučinu. Aj, tu dole, ne moraš vidjeti te žice, samo smetno povuci, nekako ću ja ovajati žiče. Bog izvine, ovo kuća luda, bez tebe, nemam ja niš pratila, ne. Pa to nisi neki majster, ko je to bio dađe električara? Pa Dubravke, tata, ko? Ne znam ko je to prije radio. Pa ja ne mogu vjerovat. Ne, mislim da je to bila od telefona utičnica, pa da je to... Pa nek se ne da Bog, djete zgrabi, nebitno neko, pa to... Čudim, koja je tvoja gospođa Umina što je išla gore prozor betonirati. Ako nešto ne znaš, ne znaš.
Prestao je vjetar kuhat, nije. Misliš da je? Kada ti izgleda na malo ne puše. Kako? Ne radim, mi ne dolazi pomoć. Cuko, cuko. Cuko, cuko, koji ti ga je vuko? Kamera? Pa gledate kamera. Je? Baš ne vidim. Kamera je, ali dobro, sad ne možeš. Zavrati. Kamera, pazi na tebe dok bojaš da vidi što radiš. Da, da. Da. 16. Da. Okay. Ja, pušem nosinu. Kaj, ja bi ti meni mogla pomagu taj moment, toliko koliko je on dugačak. Samo tu, ne moraš go sad znači. Dobro, mogu, samo malo. Sad ću ja ovo. Nisam polako, ja živaš. Znam, znam, samo ja ću sad malo. Mislim, ne bi se čudilo da je ova mala bila na vrhu ormara toga. Eto, ljudaki, snimamo dalje, metno snimamo mjersku, vidim snima. Ne znam ja što se tvoje mačkice razljava, ali da je gadno gadno je. To je tako kak je.
Još malo i ne mrzim. Odlično, Ljube. Sjedi pet. I ovo ide na oto. Popada se živo, onda popada se živo. Da. To ti je tak. A ja sam ostala nekom je dužna. Zašto? Nešto. Pa na kače da se ova odmara. Ne znam. To se sad kaže kad se zakačiš. Pa znam. Ne znam zašto, ali dobro. Kao ono, on mater prihvatio pa... Jesi kriv. Kao dužna nekom nešto. Jesi. Da. Tu je najlakše čovjek dužan ostane. Tu najlakše čovjek dužan ostane. E da. Na. A čuj, gle, slatkost. Toliko god se trudio da ne ostane dužan. Uvijek se ne desi pa ostane. Da. Na kraju škoba, kako bi se rekla. Tak. Ako mislim da će biti puno teže mi se trmar. Ne treba puno. Samo to bi se ja... Onda kad ja to dobro okrećem... Ja bi tu mogao odmah i plafon zviznut. Tako da kad se ga vrati, da mu kažemo, ajde, ode u penziju. Onda trebamo utopiti, taj zid treba, normalno. Čekaj, onda moram ići, tamo oko cijelo ići. Ne ćemo ovaj vrati što ima. No. Ovo je teško kreći. Tako.
I zato sam tako reagirala kad mi je ispala. Pa što je ljubav, znaš kaj, nema da što. To baš, ti se mi trebaš i ne trebaš. Vedi se to pa emotivno je. E sad kad ja... A ga ovu zgodbu kasicu? Kaj je to mača? Mača! Mica? Kulanska mača. Thank you.
Dobro. Čije, ima tu neka špatla. Ona malina. Jedna je tamo par strane kamere. Zanimljivo. Istina. Zove. Čije, ljube, jel možeš svoju kuhinju, ovaj, dnevni boravak prepoznati? Pa i ne baš. Za razliku od onog šta je bilo, vidim što se... E, ali ova moja četka ribača što imam pod nogom je riba ko velika. Je, je. Tome, jer ti daj vam ovaj, kad možeš zaustaviti video, odjaviti nas, jer ovo ću sad to raditi kad se ne bude vidjelo. Evo, dragi naši, to bi bilo sve za sada. I mi se vidimo u nastavku videa. Mi se vidimo sutra. Da, tako je. Lijepi pozdrav. Pozdrav.